I nostalgičari našeg dragog druga Tita. Pročitat ću vam jednu ličnu moju pesmu koju sam napisala dosta davno. Tito i Jugoslavija. Jugoslavijo naša rasparčana, Jugoslavijo naša posvađana, Jugoslavijo naša rasprodana, Jugoslavijo naša uplakana. Jugoslavijo, gde si nama sada, da li ćeš nam se vratiti ikada? Na jedno mesto da su suze pale, za drugom Titom što su prolivene, ne bi bilo ni travke ni cveta, u suzama bi bila čitava planeta. Na grob drugu Titu donesite, svako jutro sveže cveće, kao što je Tito čovek bio, nikad se takav više roditi neće. Hvala. Drug je Tito pomagao čitavom svetu i ruku je pružio svim narodima. Vrati nam ga, dragi Bože, ako te u oblacima negde ima.